pre svega da kažem da mnogo poštujem ekipu TSC-a, kao i njihovog trenera, koga inače i privatno znam. Kao što ste rekli u najavi, znači ekipa koja je svojim odnosom pokazala i rezultatima, igrama takođe pokazala da zaslužuje mesto u vrhu tabele. Jedna po imenima ne tako zvučna ekipa, međutim na terenu vrlo aktivna, vrlo igra lep, dopadljiv fudbal i jedan, rekao bih, moderan evropski fudbal. Tako da nadam se jednoj dobroj utakmici, lepoj utakmici pred našim navijačima i naravno našoj pobedi. Isto tako bih poželeo i našem Cakiju jednu dobru utakmicu i lep oproštaj od naših navijača, jer je on to svakako zaslužio i svojim ponašanjem i svojim igrama. Tako da se nadam da će publika doći u što većem broju, naravno koliko dozvoljavaju te mere što se tiče koronavirusa. Što se tiče TSC-a, on je naš dužnik, prošle polusezone smo izgubili tamo, moji saigrači i ja, poslednje kolo, poslednje i moje utakmice u karijeri, ja prvo, a i oni žele da završimo pobedu. Što se tiče sutrašnje utakmice, sigurno da mi nije lako, ali sam srećan što ću to upravo učiniti na ovom terenu i na ovom stadionu gde sam nekad i počeo. I iskoristio bi priliku da pozovem sutra Meraklije i sve Nišlije da dođu u što većem broju, jer bi mi stvarno bila želja i čast i zadovoljstvo da još jednom bar odigram pred njima.